Jednostavno kad ste u tim trenucima onako usamljeni, kad nemate šta da radite, nemate društvo u tom delu grada jer vaš život se odjednom promenio, onda sam ja želeo da radim nešto korisnije. Ja sam Nikola Milošević, poznatiji pod nadimkom Đota, rođen i odrastao u Smederevu, imam 22 godine i profesionalni sam freestyle fudbaler. Sizo ovdje u ovoj kući, a? Ima. Tako da kad god, na primjer, sam ja išao na fudbal ili negde, on je stalno nije hteo da igra fudbal, recimo stalno je pimpovao tu pored ili često, na primjer, kad je bilo loše vreme, često je ovde u sobi, recimo, bukvalno ovde nema prostora metar sa metar, on je ovde vežbao, tako isto pamtim jedno evropsko prvenstvo, čini mi se, pre par godina da je bilo isto nešto loše vreme, neposredno pre toga. On je baš vežbao tu non stop u sobi, morao sam bukvalno u čitaonici da idem non stop da učim dole ili bilo šta, nisam mogao bukvalno od njega ovde da funkcionišem. Podrška porodice i prijatelja je uvek bitna i meni je to mnogo značilo na tom samom početku kad sam ja krenuo da se bavim freestylom jer kao što sam već rekao, uglavnom ste prepušteni sami sebi i kad je porodica tu, kad vam oni pomažu, ma koliko god oni mislili da to nije nešto ozbiljno, znači vam. Meni je, na primjer, najviše značilo kad sam ja uvideo da su moji roditelji shvatili da ja time želim zaista ozbiljno da se bavim i kad se majka ponudila da mi kupi prvu kameru kojom sam snimao freestyle klipove, kad se ponudila da mi da novac za odlazak na prvo takmičenje. Tad sam ja shvatio da je i ona shvatila koliko je to zaista ozbiljno i jednostavno je želela da mi da do znanja da taj moj izlazak ispred zgrade, ti moji svakodnevni treninzi nisu uzaludni i da i ona to želi da ceni i da ona to zna da ceni. I nadam se da ću jednog dana, eto to je polako počelo, da se odužujem za sve to, da i ona vidi da je sve to u što je ona verovala i što sam ja verovao urodilo plodom i da nije bilo uzalud. Druge godine sam bio u fazonu, ok, nećeš vežbati napolju, previše je hladno, hajde da nađemo neku zatvorenu garažu. I onda je bilo teško u Smederevu pronaći zatvorenu garažu gde će mi neko dozvoliti da vežbam i da, evo, možda je malo glupo da to spomenem, ali provlačio sam se kroz ventilacioni otvor da bih ušao u podzemnu garažu, upalio svetlo kasno uveče kad nema nikog i tu vežbao. Kad su me provalili, kad su me isterali iz te garaže, onda sam pronašao drugu garažu u kojoj sam na neku istu foru ulazio i jednostavno sam u tom trenutku želeo da napredujem, želeo sam da treniram i imao sam svoj cilj koji sam želeo da ostvarim. Želeo sam da budem u 3 najbolja freestylera u Evropi i svetu. Kasnije sam, posle 3 godine, uspeo da dostignem taj svoj cilj i postanem 3. najbolji freestyler u Evropi. I eto, znao sam da je sve to što sam ja uložio, sav taj trud i sav taj znoj bio vredan toga. Čime god da se bavite, najbitnije je da verujete u sebe. Morate da zadate sebi neke ciljeve, da verujete u to da možete da ih postignete i da ne slušate ljude koji vam pričaju suprotno. Jednostavno, mnogo ljudi danas odustaje zbog mišljenja drugih ljudi i mislim da je to potpuno pogrešno. Odredite svoje prioritete, dajte 100% svojih mogućnosti, dajte 100% svoje energije na to i jedino tako ćete uspeti da ostvarite nešto. Možda taj uspeh neće doći odmah, možda neće doći nakon par meseci ili par godina, ali ako stvarno naporno radite i ako ste predani nečemu, onda će se sigurno desiti taj takozvani uspeh preko noći koji se gradi godinama. Ono što trenutno pokušavam i ono što bih u životu i želeo da radim jeste freestyle, jer smatram da je mnogo bitno da u životu radite ono što volite i ono što vas zaista ispunjava. Freestyle je to za mene i sad želim da proširim freestyle, da i drugi shvate šta je freestyle i da time zaista ozbiljno mogu da se bave. Zato sam i pokrenuo svoj YouTube kanal, zato sam krenuo da snimam klipove, zato sam počeo da snimam tutoriale, jer želim da i drugi to nauče i da možda jednog dana na svakom koraku na ulici možete vidjeti nekoga ko se bavi freestylom i da svaka druga osoba zna šta je freestyle i da je to zaista sport, da to nije samo zezanje loptom ispred zgrade i da, eto, možete napraviti
zaista karijera od toga. Gde ste ekipo, vaš čovjek Đota ovde sa novim videom za vas, u kom želim sa vama da pričam o razlici između freestyla i fudbala. Verovatno mnogo vas ne zna tu razliku ili nije svesno te razlike koja jeste velika i ljudi uglavnom poistovećuju freestyle i fudbal, što ne bi trebalo. Ne znam, od uvek sam bio takav da gledam samo sebe i ljude koji su meni bitni. Nikad nisam gledao nekog drugog, šta neko drugi radi, šta neko drugi ima. Bio sam takav da se trudim da, i dan danas se trudim da budem bolji nego što ja jesam i da ljudi koji su meni bitni budu ponosni na mene. I mislim da je to najbitnije u životu, da sklonite sve nevažne ljude od sebe i da se na neki način zatvorite, da napravite zid, da oni ne znaju šta vi radite i da možda se u potpunosti posvetite tome što vi jeste, tome što vi želite da budete i da ne razmišljate o tome šta će neko drugi reći. Ja se profesionalno bavim fudbalom i znam koliko meni vremena treba i koliko sam posvećen tome i mislio sam da je u freestylu znaš, kao izađem malo žongliram, bla bla, znaš, da ne treba nešto mnogo se cimaš. Ali kad smo počeli da blejimo i kad sam vidio kako on trening ima i koliko vremena izdvaja i u freestylu nema trenera onog privatno kao da on radi s njim, nego mora sam da kupi fore i sa neta i onda izmišlja sam i više cimanje da radiš freestyle nego da se baviš ovako inače fudbalom. Pošto u fudbalu imaš igrača, imaš trenera, možeš privatno da radiš, a ovako u freestylu si skoro sam. Ti freestyle treninzi, odnosno ti pokušaji trikova, postajali su sve ozbiljniji i ozbiljniji, pogotovo nakon što su se moji roditelji razveli. Živeo sam u jednom delu grada, imao društvo, zatim sam se preselio, počeo da živim sa majkom i sestrom u drugi deo grada i tu nisam imao društvo. Bilo mi je potrebno vreme da se adaptiram i kad nisam imao društvo, nisam imao šta korisno da radim. I odlučio sam da počnem da radim taj freestyle. Izlazio sam ispred zgrade svakodnevno, pokušavao da izvodim trikove čisto onako da bi mi vreme prošlo. Vremenom je postajalo sve ozbiljnije i ozbiljnije, shvatio sam da postoje takmičenja, želeo da uložim više truda, prestao da treniram fudbal, u potpunosti se posvetio freestylu i eto me danas. 7 godina nakon toga neko se zainteresovao da napravi priču o meni i stvarno mi je drago zbog toga. O, sam te ubacio!